Ja sam Miloš, živim u Belici. Radimo akciju Eko Patriote u Belici. Srbiji varoš velika, kroz nju teče reka Morava. Kraj nje smo se dušo sreli mi, sreli smo se i zavoleli. Uz Moravu vetar duma, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruke mi kad tebi lete, svi još misle da si dete, a na jesen ženit ću te ja. Zdravo dragi prijatelji, evo smo u selu Belica sa jednim od naših osnivača Eko Patriote, Acom. Aco, kako si zadovoljan današnjom akcijom? Pa Luka, današnja akcija je protekla više i bolje nego što smo očekivali, veliki odziv meštana i onako stvarno za koliko sad već 2 sata radimo, radili smo veliki posao i meni ovo deluje dosta optimistično. Da li vraćamo šajkače u modu ponovo? Pa naravno, imamo sad šajkače u malo boljem dizajnu za 2025. godinu, ali vraćamo malo tradiciju kroz moderno doba, jel? Šta nam je plan dalje? Da li idemo u ostalim selima pomoravskim ili se zadržavamo na Belicu? Pa definitivno idemo, znači ovo je pilot projekat selo Belica, budući da je stvarno odziv odličan, mislim da će svaka sledeća akcija bude još jača, još bolja i da se ljudi međusobno druže. Evo već ovde imamo par meštana koji su rekli da hoće da učestvuju u sledećim akcijama, tako da teramo sledeće selo, to je to. Znači, dižemo empatiju među ljudima i jednostavno ljudi mora da počiste svoje selo i da vidite evo iza nas kako se družimo sad trenutno, kako to sve lepo funkcioniše. Idemo dalje i do pobjede, što se kaže, znači do čistog sela i zdravog Srbina. Da moj deda radi u opštinu i radio za selo, pa otac Eko Brzdine, pa ja nastavio. Pa evo ga moj sin, pa evo ga moj unuk, što si ga slikao. 5 generacije. Miloš Stojković. Jeste. Jel si zadovoljan s akcijom, deda? Ja sam Miloš Stojković. I on ti Miloš Stojković i ti si Miloš. A ja ti to i pričam. Razumeš? Jesam. Sve što su radi, ja da mi nije kuk i ovo i noga. Ja sam došao i donosam rakiju. Oni kaže vrućina neće se krsta. Šta da radim ja? Ali si zadovoljan akcijom? Jesam bre. I ovo je sam do prepodno i posle podno bolje ima. Će da bude do kraja, a jel treba u svako selo ovako se radi akcija? Treba u svako selo, prvo treba organizacija, ne treba mnogo radi. Organizacije treba. Mi smo nekad, evo oni isto ovo, moje društvo, to se organizujemo i ne treba mnogo da bude gužva, onaj dvije krivine, nego svako ima svoj zadatak i to završimo, pa dalje, pa dalje. I radio se put, ovaj Belica Bunar, ručno, pa daleko od Belica Lozovik, oni banderi. Pa smo pravili ovdje ova prodavnica, ovamo sad čovjek kupio i ovdje gdje je prodavnica, tu bio bife za FK Belicu. Pa sad je 50 godina 5. jula, ako snimaš, 5. jula, 50 godina kako smo osnovali klub. Pa ovdje ima igralište za mali sport, dole ima za veliki. Pod svetlo smo postavljali stative. Ima onaj Šandrovca, kako beše Slađan, Alimpivić umro. Imam čuvam tu novinu kad smo imali proslavu i tako dalje, magacin dole na planini, sve ovo bre radom pomagala i općina i ovo i sve ono, ali da se radi i svi da radi. Molim lepo, a ne pojedini, ono, znaš, leva ruka ne zna da se izvlače, svi da rade. A ja sam rekao, ja da radim ne mogu, tu mi je sin, evo ga radi streamer, unuk,
a ja dolazim da vičem piće. Ja mislim da to s moje strane pošteno. Kafani gužva velika, a orkestar našu pesmu zna. Kad zasvira prozor otvori, lagano da majku ne budi. Moravu vetar duva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruke mi kad tebi lete, svi još misle da si dete. To je to. Treba da se probere, da se vidi šta da se ostavi, šta da se poseče i da posadimo 5 mlada drveta. Da, i da bude čisto ovde uz reku. Tu nam škola, tu nam centar, bar to tu možda da održavamo. Zdravo Aleksa, šta možeš da nam kažeš koja je to vrsta i šta si ti danas posadio? Ovo je beli bor, pošto ovde vidimo da je ceo drvored belog bora, stabla su stara, jedan deo stabla je osušio se, tako da smo rešili da nastavimo taj drvored i da vratimo ovde nekadašnji izgled. Šta si još danas doneo osim ovih sadnica belog bora? Doneli smo neke jablane, metasekvoje, imamo, šta sam još doneo, da, jele, smrče, čemprese, ginko, samo da vidim šta smo još, divlji kesten i ja mislim da je to što se tiče sadnica. Što se tiče ginka, da li on uspeva na ovim prostorima ili Uspeva svugde. svugde? Što se tiče ginka, da, prilično je otporan i uspeva baš svugde. A koliko će vremena trebati da ove sadnice poprime neki realan oblik? Pa manje više sve te sadnice rastu relativno brzo, tako da se nadam za nekih 10 do 15 godina da bi već moglo se kaže da je drvo. Eto. Tako da samo da se poliva često i da eto, da se pazi i nadam se da će sve da bude okej. Kako ti se čini situacija oko ekološke svesti meštana ovdje u ovom Pa selu? definitivno pozitivno i mislim da bi trebalo da se nastavi u svakom selu, u svakom gradu, da, mislim, to je naše. Ako mi ne sređujemo, ako mi ne čistimo, mislim, neće svako niko. Sa nama je Petrović Predrag, predsjednik mesne zajednice Belica i Leposava Stevanović, majka našeg osnivača udruženja. Kako vam se čini današnja akcija i da li ima perspektivu da se ovako nešto nastavi ostalim jagodinskim selima? Današnja akcija je za svaku pohvalu. Zahvaljujemo se organizatoru, zahvaljujemo se Aci, Stevanoviću, ekopatriotama i našim meštanima koji su se odazvali da nam pomognu u ovoj akciji na čišćenju i uređenju mesne zajednice. Šta da kažem, divan dan, pralep za naše selo, vidi se da se nešto budi, da stižu nove generacije koje znaju da cene prave vrednosti, ovu lepotu, da čuvaju i neguju i oduševljena sam što je među nama ovde bio jedan najmlađi član đak na ove ovde škole, tako da nadam se da će da se nastavi ovako i u ostalim selima. Koliko đaka ima seoska škola ovdje u Belici? Ova škola ima samo 2 đaka. Nadamo se, ali u narednim godinama bit će ih više, znači pre nekoliko godina bilo je šestoro, tako da se nadamo, znači za nekoliko godina bit će 6 prvaka. Trenutno je samo 2 đaka. Ja nisam učitelj u ovoj školi, tu radi, ali želim da se to obnovi i da bude što više dečice. I samo da još da kažem da tih 6 koji su rođeni, tu su sve prva deca, znači očekujemo da bude još nekoliko i da će škola ponovo biti puna.
Da li postoji perspektiva da se mladi vraćaju na selo, jer vidimo ovo vaše selo je prelepo, ima perspektiva bude banja na ovim prostorima, imate neolitsko nalazište, imate utvrđenje Belicu, Jerinin grad, da li može to se podigne na taj nivo da bude turistička atrakcija i da ljudi ovdje u selu dožive prosperitet preko tih stvari? Pa što da vam kažem, mi smo suprug i ja izabrali da živimo u selu, nismo otišli iz Belice, nama je ovdje lepo. Svima je lepo u selu. Problem je putovanje do posla i te linije koje nisu baš redovne, inače život na selu je predivan. Kakva je infrastruktura ovdje u Belici? Da li, pošto imamo novi talas internet nomada, ljudi koji im rade poslove od kuće i treba im samo neki vid male infrastrukture da bi se preselili da žive ovako zdravoj životnoj sredini. Da li Belica to može da pruži tim ljudima? Što se tiče infrastrukture i pokrivenosti internetom, možemo da se pohvalimo da smo mi među prvim mjesnim zajednicama u gradu Jagodini koji smo dobili optički kabel. Tako da, evo ja sam jedan od prvih koji sam korisnik optičkog kabla, znači prezadovoljni smo internetom, brzinom interneta, tako da svako ko bi došao ovde, a bude mu potreban internet za njegove poslove ili za bilo koji aparat koji mu je bitan internet, slobodno može da dođu i da se vrate ovde kod nas u selu. A inače, reka je tu, voda je tu, brda su tu, šume, lepota, sve oko nas zove mlade da dođu. Znate kako, razumno da će doći sa ljudima koji se ovde dosele, ali nadamo se da će ljudi doći u ovu vašu malu oazu mira i preleposti, što bismo rekli, jer ovo je stvarno jedan dragulj u Srbiji i drago mi je što i dan danas imamo ljude koji se bore za ovo selo i koji će nastaviti to u danima koji su pred nama. A nama su Marko i Miloš, dve mlade ekopatriote. Šta imate da kažete o sadašnjoj akciji, da li ste zadovoljni? Hvala na to, mladi, vrlo smo zadovoljni, lep je odziv, budi se ekološka svest kod naroda da počne svako iz svog dvorišta. Znači, mi sami mora da budemo najbolji ekolozi naše sredine. Znači, da ne bacamo đubre, prvo smeće, to je prvo, pa sve ostalo. Da, moment, to je lepo čovjek rekao i upravo što je rekao. Ipak ovo je neki početak što se tiče ovog skupa. Hvala Luki na organizaciji. Ovo je čak prvo mesto gdje smo se uopšte i organizovali, ali da. Sticam okolnosti, nije se niko čak ni nadao ovakvom skupu i količini naroda koji se skupio upravo iza nas. Što se tiče organizacije, pa, nismo se nadali da će da bude ovako u velikom broju kao što sam i rekao, a sam efekat rada i svega toga što smo uradili na samom početku, a tek radimo nekih 2 sata otprilike, za tih 2 sata smo baš dosta odradili što se tiče svega toga. No, naravno, stavljamo i dalje punom parom, diže se i prašina. I tako da, ništa, vidimo se posle tokom završnih radova. Kafani gužva velika, a orkestar našu pesmu zna. Kad zasvira prozor otvori, lagano da majku ne budi. Moravu vetar duva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruke mi kad tebi lete, svi još misle da si dete, a na jesen ženit ću te ja.
I Aco, kako si zadovoljan akcijom današnjom? Vrlo zadovoljan. Odziv je bio bolji nego što smo mislili. Meštani su se odazvali u većem broju. Ljudi iz udruženja Ekopatriota su došli. Stvarno, odradili smo odličan posao. Bilo je ne naporno, nego van pameti. Ali selo je sada neprepoznatljivo u odnosu kako je bila džungla. Sad je već to neka druga priča. Tako da već smo i razgovarali, već smo na lokalu imati ove druge neke akcije, da to održavamo i tako dalje. Evo vidim da je već pozitivan odziv ljudi koji žive ovde. Hteo sam da te pitam, imali smo danas par ljudi iz okolnih sela koji su već gledali da nas pikiraju za sledeće akcije. Šta misliš ti, koje selo je sledeće i šta misliš da radimo dalje? Pa nema šta, znači s obzirom da su se ljudi sami javili, vidjet ćemo ko ima najbolju organizaciju samog sela. Kad oni nakupe ekipu meštana, onda mi možemo da dođemo i da pomognemo sve to i da to ide dalje. A s obzirom da svako selo sledeće, ja očekujem sve veći broj ljudi i da to bude sve jača priča. Pa ništa sad, možemo i mi da se počastimo jer imamo i mi dušu. Pa da, red bi bio. Ćao i vidimo se sledeći put.